Zdravo svima i evo me sa tetkom koju ste već gledali u nekim videima. Jeste, čao. Danas vam snimamo morning rutinu moju versus tetkinu, tako da ćemo pokazati šta u ovom videu tetka. Pokazat ćemo kako izgleda rutina jedne devojke i kako izgleda rutina jedne žene, majke koja je pri tome i zaposlena. Vidjet ćete da se veoma razlikuje. Jedna majke i žene koja ima milion i jednu obavezu i koja ne zna gde će pre. Naravno da smo mi iskarikirali neke stvari u ovoj rutini, naravno da tetkina rutina nije baš ovakva i ovoliko strašna. Mada je nekada i gora. Dešava se, naravno sve zavisi od dana do dana, nekada, ono kad se probudite sve vam ide od ruke i sve vam bude kako treba, nekad ima dana kada vam je rutina bukvalno pakao, što se moj tetki jako često dešava. Jako često, i moram da kažem samo jednu stvar. Devojke, kad živite same i sve zavisi od vas, možete da imate rutinu. Majke, zaposlene žene, nemaju baš rutinu zato što ne zavisi sve od mene. Zavisi i od moje dece, od mnogih stvari, tako da je svako jutro drugačije. To je istina, tako da eto, htjeli smo samo da vam pokažemo, naročito možda mlađim devojkama, kako treba da cene sve dok su tako same i dok nemaju šta specijalno da radi, imaju djecu, na primjer, nisu zaposlene, idu samo na fakultet ili čak i to ne idu. Tako da treba da cenite to vrijeme dok ste još uvijek tako mlade i besposlene, bukvalno kad tako moram da kažem, zato što čim stupite u taj neki svijet posla, ima i činjenica i ostalog, definitivno život postane 5 puta teži. Kao što ćete već vidjeti u ovom videu koji će također biti i komičan. Nadam se koji će vas nasmijati do suza jer je mene nasmijalo samo snimanje ovog videa. Tako da, hajde da počnemo. O, kako 6 sati, malo pre sam legla. Dobro bre, deco, vraću da polomim jedno jutro. Kafa, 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 kafa. I naravno, veš me čeka. Svako jutro s tobom počinje. Što bi sam otišao u ovaj centru? WC, ona WC. WC, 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 WC. Veš me čeka. Evo na što liči. Nema više. Daj još jedna kap, samo kap treba. To, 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 to. To!
Jao, deco, kako ovu WC šolju ovako? Jedno jutro ću do mesta umesto kreme da stavim na lice. Jao, na šta ovo liči? A sestri čine mi modne blogerke. Kako se ono kaže, da malo izblendujem. Izblendovala sam se. Jao, deca! Da se obučem. Da, prvo ću da se obučem, posle ne mogu da se obučem. Obači se. Gdje je moj mali beba? Gdje je moj mali beba? Jel jutro, bebo? Jel jutro? Jel svako jutro počne s mojom bebicom? Svako jutro s mojom bebicom mora da počne. Realno imam previše paleta, nikad neću zabrati za kojom se našlim kad i kad ih imam uliko. Dezodorant. Prazno. I u masni čutari. Jel nije budno? Nije. Kupit će ti mama Tara, izvini. Dečice. Kolica, deco. Šta ćete da jedete? Jaja. Ja bi palačinke. Hoćete suši da vam mama na brzaka? Ajde palačinke! Nema šanse. Oblačenje. Jesi vam dala garderobu? Ne. Jovane. Šta mu fali? Super mola majica. Brate, mama majica je ženska. Da vidim. Vi kako ti lepo stoji. I ličite. Ženska je. Dobro, sine, super je. Super ti stoji. Evo vidi. Tara, farmerki, to najviše voliš. Mama. Moj sine. Mama, da ne volim. Evo, ovo je muško. Je li to dobro? Ne vrzem od infarmerke. Brzo oblačenje! Kafa. Jel se oblačite? Da, mama. Ajde, brzo! Šta su rekli, palačinke? Zaboravim. Šta su drugo rekli? Šta ja pitam decu šta hoće za doručak? Šta ima za doručak? Sandvič, milo. Mama, šta mi danas praviš za doručak? Baš sam gladna. Hoćeš, Ljubavi, da ti ispržim jaje, kajgeru, na primjer? Hoće, morate napraviti kakao i kafu, molim te. Hoće, ljubi ga, majka. I iseckaj mi neku jabuku sa strane, kao svako jutro, molim te. Važi. Ja ljubim te, mama, hvala ti. Ništa, Ljubavi. Mam, brate, vidi me na šta liči moj mama. Baš si sladak, majke mi, kolutka. Ružan sam. Ko je, bre, ružan? Ja. Nemoj, bre, kak' je ružan, nešto, nema to veze, to što si lepi u ružan, nema veze s majicom. Ima veze. Ajde, sedi. A neću u majicu, mama. Ali rekla sam palačinke. Ja, jaja. Sutra. Sutra, obećamo. Tako si rekla i juče. Onda preko sutra. Važi? Da. Gde mi je kafa? Ovdje, mama, lako jutro, traži kafa. Da, sine. Zato što ne mogu da sednem pa lepo da popijem kafu, onda bi znala gde je, nego moram još 1000 stvari da obavljam uz ovu kafu, razumeš li me? Razumeš šta ti majka priča? Ne. Ne razumeš? Jeste spakovali knjige? Jesmo, mama. Ali trebalo. Pa ideš u školu? Pa mislim da ćeš ti. Jao, Jovane. Čuvaj mi ovo. Pa ja mi igra u dovolj. Ej, Miri, ti si ustala? E, ajde, uste već jedno popodne. Ajde, pa idemo na neku kaficu. Imamo vremena danas, ajde. Da, pa tamo malo da se odmorimo, znaš. Ma ne, mislim, nije kao da sam još specijalno radila, ali ono, dok sam se ja našminkala, ono, dok sam samo ispremila da će da obučem i sve, mislim, prošlo mi ono, 100 godina, namučih se, bre. Ajde, vidimo se brzo. Šta je u... Ajde, čao. Budite dobri u školi. Ajde, čao. O, kasnim. Ključevi.
Morala sam da se obujem. Joj, koliko puta ću krenuti papučama na posao? Znači, uvek zaboravim rezervni ruž da ponesem, stvarno. I znači tako moram da se vraćam 3 puta. I to je bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i komentarišite ako se pronalazite u ovim situacijama. Puno vas volim i ljubim, čao! Ćao!